Jafa kocke. Prefin, jeftin, starinski recept za ovaj prefin kolač. Pogledajte samo te slojeve i kako je to mekano. Za ovaj biskvit mutit ćemo cijela jaja sa šećerom. Bitno je samo da jaja jako dobro umutite. Znači, ova jaja se moraju mutiti jedno 5 minuta dok ne postanu svetlo žute boje i onako dok se smesa ne udupla. Tada ćete znati da možete da nastavite sa postupkom. U dobro umućena jaja dodat ćemo ulje i vodu. Oni služe tu da bi nam ovaj biskvit bio onako prozračan i jako mekan. Svidjet će vam se ovaj biskvit, savršen je, stvarno je mekan i divan. Nakon što ovo dobro umutimo, izvadit ćemo posudu iz miksera i ručno ćemo umutiti brašno. Uzmete žicu za mešanje i umutite. Ako ste jaja dobro umutili, ova smesa ne bi trebalo da splasne. U smesu ćemo dodati i pola kesice praška za pecivo, to je otprilike 6 grama. Umutite sve dobro zajedno i zatim podelite ovu smesu na dva dela. U jedan deo dodat ćemo vanilin šećer, taj deo ostaće nam beo, a u drugi deo dodat ćemo kakao prah. Prvo ćemo peći svetliji deo. Dimenzije mog kalupa su 23 x 35 cm, vi možete koristiti približno dimenzije koje imate. Peći ćemo 13 minuta u prethodno zagrejanoj redni na 180 stepeni i isto ćemo ponoviti i sa brown koricom. Prelazimo na pripremu fila. Ukupno imamo 750 ml mlijeka. 250 ćemo pomešati sa gustinom, a ostatak, znači pola litra mlijeka, pomešat ćemo sa 250 g šećera. Taj deo u kom je šećer stavimo da proključa. Mlijeko sa gustinom ćemo dobro promešati, a zatim ćemo zakuvati u ključalom mlijeku. Znači, kuvate dok ne postane gusto kao puding. Prebacit ćemo u drugu posudu i taj gotov fil ćemo prekriti sa streč folijom dok se ne ohladi. Hladan fil dobro ćemo izmiksati, a onda ćemo dodati margarin. Sve zajedno dobro izmiksamo da nema grudvica. Smesu ćemo podeliti na dva dela. U jedan deo dodat ćemo istopljenu čokoladu i dobro ćemo izmešati. Počinjemo sa slaganjem kolača. Prvo stavljamo brown koricu, na nju nanosimo beli fil i razmazujemo. Preko ovog fila stavljamo Jaffa keks koji smo potopili u mlijeko, tako da nam čokolada bude okrenuta prema dole. Nakon što poređamo Jaffa keks, na njega ćemo staviti i čokoladni fil. Razmazujemo i čokoladni fil, a na njega ćemo staviti žutu koricu. Sve rukama malo utabamo da bi se sve sjedinilo, pa na koricu stavljamo glazuru. Nju sam napravila od 200 g čokolade i 2 kašike ulja. Stavite u frižider da se ohladi. Hvala na pažnji. Do sljedećeg viđenja. Ostajte zdravi i siti. Pozdrav!